opušteno. Dobro večer, poštovani gledalci televizije, evo nas u Grunfu. Grunf je jedan prostor koji je uvek otvoren za umetnike, otvoren za dobre sadržaje, otvoren za dobre ljude, za pozitivnu energiju. I zašto smo ovde ove večeri? Iz prostog razloga što treba da promovišemo jednu sjajnu, neobičnu knjigu koje se retko dešavaju i štampaju ovde u Subotici, a to je knjiga stripa Damira Pavića Septika, koja se zove Ex in Feris. Pozdravljam Damira, dobrodošao. Hvala takođe. Uvijek se dobro osjećamo ovde u Grunfu. Pa, verovatno si zato i ovde kao ja. Pa jeste. Evo da počnemo od naslova. Dakle, Ex in Feris, šta mu to znači u prevodu? Termin sam pokupio iz kultnog SF horror filma Ivan Horizont, koji je dosta uticao, jedan od estetski filmova koji je dosta uticao estetski na moj rad. I s tog filma sam taj termin preuzeo i on je u prevodu sa latinskog nešto kao bukvalno izbačen iz pakla. Pa to nije loše, ako smo izbačeni iz pakla, evo nas ovde u raju, u Grunfu. U Grunfu. I to je dobro. Ali evo ja rekao da baš, ajde, 40 godina provesti uz knjige i uz biblioteku nije mala stvar. Evo da prelista malo, ovo je dakle knjiga tvojih crteža. Knjiga koja se retko štampa u Subotici. Tačnije, ovo je štampano, no mislim, jeste, ja sam fizički autor, to je to. I mnogo toga da se ova knjiga izbaci potekla upravo iz Grunfa i od ljudi koji su nam podržali iz Subotice, računajući tebe i nekih od ovde prisutnih. I štampa je na Novom Sadu preko Subotičkog kulturnog centra, urednik je Jovan Gvero, a ovo predstavlja neku vrstu antologije koja je obuhvatala 80% mog eksperimentisanja sa stripom i ostalo su ilustracije i kaveri za muzičke produkte. Između ostalog tu je i ilustracije koje su rađene za sve 41 što potiče od Igora iz Grunfa, koje je to. Zato smo i ovde u Grunfu. Da, da. Ali evo kad sam, pre nego što su se uključile kamere, pre nego što nas je Vlada Šućur počeo sam da snima, nekako sam te pitao kada si počeo, jel ima gotovo 40 godina? Pa ima, s obzirom da ja to računam od nekog prvog objavljivanja u subotičkom fanzinu od preminulog Stojka Mirka, to je bio pan Zašto baš mi, to je bilo 84-85 godina, tako da već ima dosta godina u tome. Mislim, radio sam i pre, naravno, ali tu računam da ova vrsta estetike koju sad i dalje zastupam je začeta tada. Ja se sećam u biblioteci da smo i izložbe postavljali, kada je bilo poprilično, ajde kažem, retko u Subotici postaviti takve izložbe. Pa, bilo je retko i teško, to je bio period kad sam sređivao sa Alpasija teatrom, koji je bio povezan sa gradskom bibliotekom i sa, kako se zove, SF klubom Meteor, Tomice Radanova. Jeste bilo je zato što je ova vrsta estetike tad smatrana undergroundom koji šira auditorijum nije baš prihvatao, ne zato što nije hteo, nego jednostavno nije bio toliko prisutan. Sad kako je prošlo vreme i kako su mediji uradili svoje, mislim, počeo od igrica do filmova, do, ne znam, ekstremnog pojačavanja neke, kako da kažem, violentne estetike u stripovima, je sad to ne postalo mainstream, ali postalo puno dostupno je širom krugu ljudi. I sad je naravno mnogo lakše da ovako nešto objaviš i doveš. Tad je bilo nevjerojatno teško kao što sam znaš. Ne samo za moju estetiku, nego mislim da čak i ono što ti radiš ili neko drugi ko se uopšte bavi bilo kojom vrstom estetike koja je podrazumijevala slobodnu umetnost. Za proteklo vreme ti si podosta toga uradio, na mnogim mestima izlagao, međunarodne izložbe imao, ali si uvijek ostao dosedan i tvrdoglav u onome što radiš. A sad ja ne znam da li je to neki automatizam, ne bih rekao, pošto zaista ja bih najradije volio da mi je ovo hobi, da mi nije nešto kao, da mi nešto čega i živim i to. Pa proteklih, mogu bih reći da u proteklih više od 5 godina, možda proteklih recimo 5 do 7 godina objavljujem i izložujem više nego sam ikad u životu. To je verovatno posljedica toga, prvo što sam malo pre rekao, što ovako estetika dostupno šire medijima, ali sam zreli i stari naravno i onda znam kako doći do nekih vrata koje su mi prije bila zatvorene, ili sam bar ja mislio da sam zatvoren. Da mi ostavimo cigarete, ali one kao ne smiju dugo na televiziji, a mnogi su zabludi koji te sretu u gradu, pa misle vrlo pogrešno o tebi, znajući da jesi od onih koji brani upravo nešto što je pozitivno, plemenito, dobro, kvalitetno, vredno. Pa sad čuj, naravno, kao i svako drugi, mislim, ja sam u svojih bisera
kojih, nekad sam da se ne, rado bih, ne, ne bih odbacio, jer zahvaljujući tim pogrešnim aktovima ili afektima sam i mogao da napredujem, jer ne bih znao šta je pogodno, šta nije, šta je korektno, šta nije, šta je ispravno, šta nije. Evo da se vratimo kod Ex Inferisa. Kako je došlo do štampanja ove knjige? Pa ovako, prva polovina ove godine je proteklo dosta nepogode. Zatekla me neka situacija kada je moja egzistencija bila ugrožena gubitkom prostora gde živim i radim i povodom toga su urađeni neki benefiti. Benefiti koji su doprinili pomogli mnogi umetnici iz inostranstva i na terenu bivše Jugoslavije, naravno i Subotice. Održano je nekoliko manifestacija koje su bile kao pomoć toj situaciji u kojoj sam se našao. To je bio CK 13 koji je sad nedavno zatvoren iz Novog Sada, bio je Grum iz Subotice i bila je ekipa koja je fabrika Studentski kulturni centar iz Novog Sada. Njihova reakcija da pomognu, to je bila između ostalog da izdaju knjigu. Mislim, to je bilo i ranije antologija. To je bilo i ranije dogovoreno, međutim, stajalo je zbog nekih mojih aktivnosti koje sam stalno cirkulisao i nisam imao nikakav spremni materijal koji bi bio, kako da kažem, konceptualan, da bi to moglo da bude ovako kako izgleda. I ovo je njihova reakcija, Jovana Gvere iz Groa da uradi ovako nešto i evo ga tu. Sad za mart mesec nameravam, bi trebalo da mi dođe knjiga mađarskog izdavača, što je isto ekipa od Lantoša Apasija Teatar, to je avangardna skupina iz Mađarske. I kasnije u aprilu ili maju bi trebalo da bude sa izdavačem iz Makedonije, Crna Hronika, što je trebalo biti ranije, ali korona je presekla i to je ostalo na stand-by. Da, prva polovina godine jeste bila za tebe u ostalom gubitak. Majke za svakoga je veliki gubitak, da se ne prisjećamo toga, ali kažu ono što me ne ubije, ojačat će me. Kako je bila druga polovina godine? Evo sad smo pred kraj godine. Pa mislim, nisam gubitak od majke, mislim, tu su bili mnogi konflikti koji su bili, koji ne bi detaljisao i mnogi konflikti, mnoga nasilja koja su bila spontana i koja se desila, ovo je ipak urban grad, kako god neko to drugače govorio i sve to, ali i zatvaranje ateljeja F koje mi je svojevremeno mnogo značio, to jest napuštanje prostora. Ali ja sam više puta govorio da me nesreće moje ili tuđe i nasilje, dokumentalno nasilje, inspiriše. Mislim, okidač mi je da reagujem to na ovakav način kako reagujem. Tako da je posle te faze, mislim, dovoljno nakupilo goriva i dovoljno ne gneva ili besa, ali nešto slično tome, recimo neke agresivne inspiracije, da pojačam svoje djelovanje i sve ono što je stalo tokom pauze oko korona, mirovanja, jer mnoge su knjižare bile zatvorene i sve je bilo nekako ugroženo, koncerti, festivali, da je to doprinalo, upravo te nepogode su doprinile da mi je ovo druga polovina godine zacrta ove knjige koje će mi izaći i ova djelovanja, učestvovanja nekoliko festivala, gostovanja u Mađarskoj, sve što je proteklo u samo protekla dva meseca. Ono što je najbolje uvek jeste da se na sve nevolje odgovori sa nekim novim delom. Evo jedno novo delo, jedna sjajna publikacija, jedna sjajna knjiga, jedna sjajna monografija u kojoj ja nisam stigao da izbrojim, ali neću ni tebe da pitam koliko ima uopšte ilustracija. Ovo je, ima stotinak ilustracija, s tim što to računam i ove eksperimente sa stripom, pošto oni ne odskaču dalje od ilustracija, kombinujem ilustracije pa dodajem tekst, kako mi padne na pamet. Tako da je ovdje ima stotinak ilustracija, predstavlja u stvari radove koje su obeležili najaktualnije radove koje su obeležili moje djelovanje unazad. Tako da će ja, sledeći korak će mi biti da uradim nešto što će biti sasvim na ovoj konceptualno, jer s ovim sam zatvorio jedan krug onoga što sam radio unazad. Znači, to su bili ti ne baš sasvim jasni produkti koji su više pružali gledalcima da je svako ima svoj doživljaj. Mislim, toga će biti kasnije, ali sledeći proboj će biti puno konceptualni nego što sam radio do sada. Ja neću sada da upoređujem kako bi to bilo da si u nekom belom svetu. Kad kažem belom svetu, mislim na razvijen svet, neki, ajde reći ću, neki New York, Pariz, London, Berlin, Rim i tako dalje, ali tvoja životna priča jeste zbilja priča koja traži svojevrsnu romanesnu priču, dramatizaciju i da se ispriča. Kako si uopšte uspeo tako tvrdoglavo i uporno, kad kažem tvrdoglavo ne mislim negativno, nego tvrdoglavo uporno da odbraniš svoje stvarnoštvo? Pa naravno da je to bilo uz podršku i razumevanje ljudi koje smo okruživali. Subotica, ma koliko se sami Subotičani znali žaliti na nju, ipak, pošto je i manja sredina, daje veću bliskost u tim nepogodama ljudi koji su htjeli oni da se sretnu ili ne.
Znači, ja ću svakako naletiti nekoga s kim sam dobar ili ne, pošto je manje mesto, pa je nekako sabijanje. To je kao razlika između klubskih svirki ili festivala, gde ti klubskim svirkama možeš da se konektuješ u jednu grupicu, a na širim prostorima ne. Da sam u inostranstvu, u nekim sredinama, gde recimo u Francuskoj, gde više se podržava strip ili ova umetnost, pa je bilo teže. Veća je konkurencija, prokleto veća i zato bi bilo teško se program. Ovako mi nekako ovde, za sada lakše i sigurnije, s obzirom da ovo čime se ja bavim, radi tek još nekoliko autora na ovim terenima, bivši Jugoslavije čak. A u Subotici, koliko znam, jedino Leon Indija u vezi grafičkog grada uspevamo da kažem, da promovešemo svoj rad i da ih prodajemo, da to bude konstantno. Da, Leonid Pilipović koji je takođe strip crteži, koji je dobro, da kažem, u Francuskoj prisutan, ali evo, koliko čujemo, prisutan će biti i ovdje kod nas u prevodu. Tako da, ta upornost znači upravo ono što govore za velike umetnike. Taj usud koji nosite u sebi, nećete da slažete, nego ga razvijate i dalje, branite ga, čuvate, negujete. Pa, Leonid je dobar primjer toga da, s obzirom da ja njega znam od našeg prvih poduhvata s crtanjem, znači od detinjstva, pa na ovamo, da smo dalje saradnici i prijatelji, radi drugačije stvari od mene, ali nas motiviše ista stvar. Nekako u isto vreme se upravo, kad se pojavila i ova antologija, se pojavio i Leonidov strip konačno u našem prevodu, što od... To je njegov strip koji radi za francuske izdavače, tako da praktičko isto vreme obojica imamo produkte za domaće tržište. Da, ovoga puta ova knjiga, ovaj strip je u svim elementima, da kažem knjižarskim i literarnim, ispoštovan sa cipom, sa svim onim što treba, sa ovaj, vrlo, vrlo kvalitetnim materijalom, dakle to je Kunstdruk od korica do svake stranice, jako fini, jako dobre reprodukcije, što bih rekao, u crno-beloj tehnici, koja još više izražava ono što činiš. Pa, boja uvek može da prikrije neke greške, kod crno-belog nema prevare, kako se kaže. Gvera je upoznat s mojim radom od ranije, koji je urednik ovog izdanja, a inače ima iskustva sa nekom, kažem, podkulturom, alternativnom, underground ili bilo kakvom drugom vrstu slobodne umetnosti. I znao je kako, s čim i sa kim ima posla, a veliko iznenađenje je i osoba koja je radila na pripremi, koja je prebacila iz kolora u ovu tehniku koje, znači sivo, crno, belo, i uradila iznenađujući dobar posao, kako da kažem, jer najiskrenije mislim da čak nija koji sam autor ovih izdanja ne bi mogu boljiti o pripremi. Ti si rado viđen gost na tim, da kažem, druženjima, kako god se oni zvali, što se tiče tek crtanja, ajde reći ćemo u tom underground miljeu, crtanja, stripova i svega toga što se dešava u zemlji pa i izvan zemlje. Ima jedna bizarna, morat ću da ne te korbi, da se dopunem, ima jedna bizarna situacija koja traje više godina, a to je da ja najmanje feedbacka dobijem upravo od underground krugova. Pošto ljudi koji zastupaju te prostore očekivaju od mene da platim i putne troškove, da platim i smeštaj, da kopiram sam svoje rade, sve to znači nemam nikakve podrške za to što radim. Dok u proteklih godina upravo iz tih nazovi mainstream miljea dobijam velike podrške. Ja sam najveća priznanja upravo dobio na festivalu Strip u Novom Sadu koji nije underground, gde ima underground umetnika i sve to, kako ne sad ko bude reči. Ali upravo sam dobio više feedbacka upravo tih koji sebe ne etiketiraju kao undergrounder. Ja sam više ne volim koristiti taj izraz koji je dosta zlopotrebljen. Da. Teraš me da se prisetim nekih, ajde kažem, istorijskih i prošlih vremena u kojima su veliki autori ostali sklonjeni u nekom dobu, u ostalom... recimo Cervantes koji je napisao Don Kihota, oko 200 godina nisu ni hteli da čitaju, nije bio nešto, tek posle su otkrili njegove vrednosti. Naravno to samom Cervantesu ništa ne znači, ali se često dešava da vredni stvaraoci, originalni stvaraoci, a to je najteže biti, originalni i prepoznatljiv stvaralac, tek a posteriori doživljavaju priznanja. E pa sada ovdje imamo neke nove medije koji mogu da to isprave. To je niz primjera, postoje mnogo autora crtača koji su za života bili priznati. Znači,
počeo od Gigera s kojim me upoređuju, iako ja nisam baš radio po njegovom uticaju, iako mi je drag autor, do mnogo i drugih kasnije, da ih sad ne nabram, ne oduzimam vreme s tim. Mediji neki kao što je internet i ostalo dopuštaju vreme. Ja ne volim previše pop art, nisam baš naklonjen na Andy Warhol, ali ima jedan, ipak bih ga citirao za opriliku, pošto je jednom izjavio da će u budućnosti svako biti moći biti popularan za 5 minuta. Da, to si dobro rekao. Vreme koje, u kojem živimo i koje nastupa, očigledno će potvrditi tvoje stvaralaštvo. Ti nastupaš na tim, ja ne znam kako ih nazvati, rekao sam druženje, da li su to festivali. Da li izlažeš tamo svoje delo? Da, naravno, na svakome. Znači, osim što ako imam, mislim, ja nema edice koja iz Batutega će nastupiti, ovo je baš motivacija da nastavim na ovakav način, pa se zahvalim ljudima iz Novog Sada koji su me podržali, naravno i Subotici i sve dalje, i kako se zove, izlažem, naravno, imam svoj distro gde promovišem prodajne svoje radove i uvijek izlažem svakom mogućem prilikom. Za ovu godinu još imam jedno izlaganje na punk festivalu Senti i onda ću početi da zacrtam za sledeću godinu što će da nastaviti. Ali sigurno još dve knjige tog sledećeg godina. Da. Hoću da ti kažem, evo, kao čovjek koji je već decenijama nekako u tom likovnom stvaralaštvu u najširem smislu, da postoje ljubitelji, postoji deo likovne publike koji upravo neguje, čuva, kupuje i bavi se upravo čuvanjem, da bih rekao, ovakvih likovnih izražaja. Da, to je istina. Znači, oni koji se žale na to da ne postoji dovoljno ljudi koji to podržavaju, greši, zato što je, ako desi neka omaška ili neko ostane bez, ne znam, neuspjeha prodaje neke svoje progrese, to se desi prije ili kasnije, zavisi samo koliko sam puno trudio da to promoviše. Ja to znam po sebi, ja svake propuste koje sam imao sam uglavnom ja sam kriv zbog svoje lenjosti, većina autora jeste lenja, znaš, samo neko to priznaje ili ne, ali nikom mi to nije bilo krivo okruženje ili ako nešto. Mislim, imao sam ja tih ispada da sam okrivljavao okruženje, zavisi od situacije u kojoj sam bio. Ali, znaš, jako ima dovoljno ljudi. Jedan primjer je ta stripanica iz Subotice, 300 čuda, što je neverovatno da Subotica koja nije grad stripa, kao Novi Sad, ima toliko ljudi koji to kupuju sve to, uspeo da egzistira od toga. I dalje ima veliki izbor i ja se još uvijek iznenađen kako to uspeo. Da, Subotica treba da se pohvali da ipak ima jednu striparnicu, što mnogi gradovi nemaju. I u toj striparnici siguran sam da će se naći i tvoj strip. Pa, stripanica 300 čuda je, u stvari, tamo se može naći ova knjiga, već ima nešto vremena i bit će nadalje dok god je preostalo, pošto ti radi skoro rasprodat. I kako se ove, kažem, uzao sam je kao primjer, zato što oni su dokaz da postoji ovdje neko koga to interesuje i ko može to da konzumira. Evo, da samo dopunimo da se ta striparnica nalazi u kafeu Samo pivo u Petra Drapšina ulici, dakle tamo mogu da se nabave ovaj, možda se nabavi ovaj tvoj, da kažem, strip, ova tvoja knjiga i to jeste pravo mesto za nabavku knjige. Reci mi koliko je trajalo, u stvari koliko je trajalo, htio bih pitati, sakupljena su tvoja ostvarenja u kom periodu, koji period pokrivaju zapravo crteži koji su se našli ovdje? Period 96. pa do ove godine. To je period, materijal je bio već, imam ga pripremljeno pošto toga kopiram za izložbu i sve to. Znači ja sam taj materijal već imao tehnički obrađen, pripremljen i samo sam ga selektirao i poslao. I tu je neka selekcija napravio, naravno je urednik izdanja Guero, koji je uradio jako dobru stvar, pošto su radovi potpisani i sa naslovima i selektivno i to je to. Dakle, od ovih stotina koliko si Gueri dao zapravo radova? Radova? Da, koliko si mu dao da selektuje? Da selektuje? Da, pa ja mislim da je ne mnogo više nego što ih ima, jer već sam imao u glavi i čak i redosled kako bi šta mogu da ide. Nema što puno da se ni pogreši, jer neki radovi se ne primeti da su rađeni pre 20 godina, jer mnoge radove koje su urađeni 80. godine, 90. ja ih ponovo retuširam, dopunjujem, jer sam savladao neke tehnike koje su mi tad bile nedostupne. Evo sad ću ja malo okolo na oko da te pitam. Kakvi su ti uslovi za rad? Dobro, za ovo ne treba neki veliki atelje, ne baviš se skulpturom, ne baviš se uljanim slikama i ne baviš se, možeš na stolu da radiš sa... Dakle, kakve uslovi imaš za rad? Ja imam dobre uslovi s obzirom da prostor koji iznajmljujem, mislim, stanom u kojem živim, je pretvoren neku vrstu radionice za druženje, više je to nego bilo šta drugo. A meni lično je dovoljan i ovaj mali stol da bi mogao njemu da radim. Ne trebam puno, ima tu puno detalja, zabijen su to, trebam jako svetlo i to je to.
da nam sad otkriješ, znači išao sam okolo, pa sad idemo, e sad kako ide inspiracija, kako ide, kako krećeš, kako od prvog poteza do konačnog ostvarenja, koliko traje da nastane jedan crtež, da li se on razvija, da li od početka promeniš ideju? Ovako, dosta ide spontano, postoji samo taj prvobitni okidač. Radim više radova odjednom, znači radim jedan pa se prebacim na drugi pa treći, a ako bi se fiksirali na jedan rad, koliko bi mi trebalo sati za jedan, toliko nekih 10 sati maksimum. To je prosek. A inspiraciju počnem iz, rekao sam, iz Neslića, dokumentog nasilja, video priloga koji su o tome. Kasnije se opuštam uz filmove, uz serije, to mi dosta sam adiktivan od toga. I to je to. Mada to nije inspiracija, toliko sam se već nagledao stripa, znači stripa da mi to predstavlja nešto kao opuštanje. Ne inspiraciju, me je potrebno nešto mnogo agresivnije da me pokrene. Ja bi najradije volio da radim nešto sasvim drugo. Ja sam zaljubljen u SF i ja bi najradije čitao kosmičke brodove i neke vanzemaljske ribe. Ovo je reakcija na ono što me okružuje. Ali nije daleko ni ovo od science fictiona. Hoću te pitam da, recimo, kada jedan crtež nastane i kada ga posle nedelju dana, posle 10 dana vidiš, šta vidiš u njemu? Da li je trebalo nešto izostaviti, da li je trebalo nešto dodati, da li si zadovoljan? Odgovor ti je, neću ti direktno odgovoriti, nego ću ti reći da svaki rad retuširam konstantno. Konstantno ga ne dopunjujem, stalno mu dodajem nešto. Ne da nisam zadovoljan, nego volim da ima svoj proces, kako svoj život, jer kad završim ja rad, ne osim se baš nešto sretan, kao ispunjen, kao ja, završen ga, sad je gotovo, ne, naprotiv, osim se tužno ili završeno, i onda moram da nadopunjujem da bi on nekako cirkulisao, živeo. Zamisli da su mi mnogi autori, vredni autori, koji su, sa kim sam razgovarao u životu, upravo to govorili, da nisu dok zadovoljni, uvek hoće još nešto više, i uvek hoće još nešto bolje, i uvek hoće traže još dodatno nešto i naravno da uvijek sumnjaju u sebi. Pa, mene lično, naravno da uvijek, nedavno sam napisao da mene jako puno inspiracije, vremena i snage uzimalo to da budem bolji od drugih. A puno mi je pomoglo da sam se trudio da budem bolji od sebe. To je, a ja lično više volim raditi druge nego svoje, naravno. Dobro je da umjetnik osvaja prostor. Kad kažem da osvaja prostor, da ne beži od underground, podrumskih, suterenskih, od privatnih, od zvaničnih državnih institucija, do kafea, do ulica, do željezničkih stanica i tako dalje i tako dalje. Osvajati prostor svojim radovima jeste nekakav, ajde, reći ću, usud za svakog stvaraoca. Pa čuj, pre je bila situacija da nisam mogao ni da priđem institucijama u kojima sam kasnije izlagao. E sad, šta je razlog tome, ne znam tačno. A paralelno s time, ja bih samo rekao to da nikakva država, partija, nikakav sistem čovjeka ne sprečava umjetnika da radi to što radi. On uvijek može toga se skloni, ne u svoju ćeliju ili svoje četiri zida, može se skloni u sebe i da radi to što radi. Nije uslovljen tome, nikoga nismo u nekom kanibalističkom plemenu gde nam preteće nas proždrati ako budemo nešto radili. Tako da sve to što govore da ne možemo da radimo jer nas neko nam ne da, je puka izmišljotina. Jasno, malo čas pre nego što se kameru uopšte uključila je, nekako smo se složili da je Ivo Andrić svoja najbolja dela napisao u okupiranom Beogradu, makako je bio ambasador Kraljevine Jugoslavije, makako je Beograd bio okupiran i makako je nakon toga, nepunih 15 godina posle toga, dobio i Nobelovu nagradu. Dakle, umetnik je uvek umetnik, bilo kako, bilo korona ili ne bilo korone, uvek treba raditi. Pa svakako, pa mislim za vreme korone, kad je stvarno bilo jako, jako frustrirajuće, cela atmosfera, ja ne znam da sam, ona sam baš više rad nego inače, ona mi se nekako pružila mogućnost da se sklonim od cele zbrke koja je, kažem, recimo prisutna u gradu ili u urbanoj sredini, gde se grade mnoge podele, valjda ljudima tako lakše da se selektiraju grupice pa da se tako sukobljavaju ili slažu, kako da kažem. Tako da čak i ta situacija koja je kao korona ili da kažem, ne daj Bože neki rat ili ako nešto, uvek daje mogućnost da stvaraš na bilo koji način. Ja znam pouzdano da ti nisi sebičan u svom stvaralaštvu, izgrađujući svoj stil
vrlo si voljen da ga podeliš mlađima, drugima i da u nekim radionicama, ajde kažem, usmeriš nekoga kako da radi crteže, stripovi i tako dalje. Naravno, pošto da se razumemo, bez nasleđa i zaostavštine rade sveden na neki puki egocentrizam. Ne radim ovo samo zbog sebe. Mislim, u stvari ne radim ovo zbog sebe. Ja bih najradije volio da lenčarim i da gledam filmove, da ne radim ništa, ali radim. Dobro, jel imaš, znam da imaš istomišljenike, znam da imaš ljude koji te prate i mlađe ljude i kako ide sa njima, su voljni da se uhvate u koštac, ali imaju strpljenje, tvrdoglavost, upornost koju ti imaš? Da, kako da ne, kako da ne. Ja sam čak iznenađen sa nekim mladim ljudima koje konstantno upoznajem i sa to, i zadržavam neke ranije saradnike. Dobro, njih život sprečava, mislim, dece ili posao nešto da rade tim kontinuitetom kojom su radili ranije. Ja nemam toga zbog tih obaveza, pa imam više vremena i prostora da manevrišem od njih. A mlađi, mislim, ljudi kao što je Igor iz Grumpa koji radi taj projekat Ništa Mars ili što je radio, kako se zove, što je 41, pa onda Uroš iz knjižare i tu nekim, za mene mladi ljudi pokazuju toliko entuzijazam da ja zaista ne moram se brinu, ako ja prekinem da radim to što radim, neko drugi neće nešto drugo raditi što je to vredno. Tako da nisam zabrinut. Ja. Evo nas ovde još, dakle da sumiramo ovu godinu, decembar je kraj godine, pa ćemo da pređemo na narednu godinu malo detaljnije, ali ipak kad podvučeš liniju, možeš da budeš zadovoljen ovom u svom staralištu. Mogu. Rekao sam da po tih par godina, ma koliko su bile pakleno teške, da su bile najproduktivnije koje sam znala sada. To je ono, u stvari, što kad moj rad, mislim, to je ono što sam i tražio, u stvari. Neke nevolje sam i sam tražio, neke su mi se spontano desile, ali su doprinjene da postignem ono što sam postigao sada. Ono što nas ne ubio, jača nas. Zasigurno. Evo, dobro, kraj godine, onda idemo. Dakle, kod Lantoša u Budimpešti biće štampano, u Makedoniji će biti štampano, dakle, nastavljaš neki međunarodni, reklo bi se, što da ne, svoj stvaralački put. Da, naravno, ako bilo šta od toga zakaže, svakako još nema nekoliko izdavača s kojima sam u kontaktu i ja sam materijal već pripremljen, tako ako neko bude zakazao, ja taj materijal predam nekom drugom i to će da izađe sigurno, naravno. Ipak je dobro osvajati i na međunarodnom planu prostor, dokazivati se, jer umetnik treba večno se dokazuje. Pa jeste, mislim, da se razumemo, ja ipak više feedbacka dobijam iz spolja van ovih granica, ali se ne bi požalio na pažnju koju dobijem. Vidi, zaključili smo i to malo čas, da je teško biti prorok u svome mestu. To je od vajkada bilo, pa i sada tako, mada mi volimo Suboticu i cenimo i sve ono što se ovde radi, ali evo, Novi Sad je praktično štampo tvoju knjigu. Pa interesantno to, pričali smo to malo pre. Subotičani se žali kako je Subotici loše, a Novosadnje se žali kako je Novosad loše, Beređenje se žali kako je Novosad brzo loše, ali kad odemo u drugi grad, uvijek imamo tamo kao nekako bolje. Mislim, u Subotici je imala taj isti moment da je zaista, da su neki potencijali neiskorišteni, to je istina. Ne postoje toliko, ne postoje neki izdavači, ne postoje neki prostor gdje se okupljuju, imamo Grunt, Mladost, imamo autoknjižaru, možda neki prostor gdje se može ljudi da sednu popiju piće, ali ne ide dalje od toga. Ne postoje mjesto gdje recimo može konstantno se radi, a da ona nije zatvorena u jedan getojni krug koji se jako brzo raspne. Mnogi inicijative u Subotici, da to bio Studio 11, da to bio Teljep ili nešto drugo, je trajalo 2-3 godine i to dosta uzletno i puno inspirativno, ili možda trajalo više godina, ali prekinuto je. Nije napravilo neki, da je ta ista ekipa napravila neki novi prostor, pa da je on nastavio ono što je započeto tada, nego samo se počinjalo nečega od neke nule i zbog toga nije napravilo dovoljno veliko nasljeđe da ovdje možda slobodni umetnici dobiju taj feedback koji su zaslužili. To nisu krivi ni umetnici ni publika, mislim da je jednostavno situacija takva kakva je, manje je grad. Da, sudbina, upravo si dobro rekao da smo kao nekako, ajde reći, violentni građani, narod na ovom prostoru koji vrlo lako uzletimo i vrlo lako sletimo od ideje. Međutim, umetnici se ne predaju, nezavisno od toga da li su ti ateljeji, uslovi, mesta, prostori zaživeli ili se gasili brzo. Pa i sad, ja ovaj sad primećujem, tu ima nekoliko ljudi koji su, kao ja, više izlagali ili delovali van Subotice nego u samoj Subotici, više su feedbacka dobili iz polja nego ovde. Ali se opet vraćaju tu. Ali moraš priznati da je ipak poziv ili kada ti neko ponudi u nekom prostoru da promovišeš recimo knjigu, da promovišeš svoje radove, ipak je to jedna
provokacija za tebe u onom plemenitom smislu da treba sad da se pokažeš pred ovim svetom? Naravno, imam tremu konstantno, mislim, nisam još oguglao na sve ovo, niti želim da oguglam. Jer jako je velika razlika, ono biti odrastao i jako tvrd i ozbiljan ili zreo i imati temu dalje. Mislim da je bolje termin zreo, to radi prihvatom. Da, ali da, i najveći umetnici imaju tremu kad treba da se pojave u javnosti pred nečim. Čika Bela Dunac je govorio, kaže, kada ideš negdje da se predstaviš, onda svoju kožu na šiljak stavljaš pa da vidimo kako je to. Ne znam, ovo će da ću ga zapadniti sigurno. Da, dobar je. E sada, govorimo o narednoj godini. 2023. godina, dakle, ove izdavanja, ali ti već imaš materijal spremljen, međutim, treba osvajati nove prostore, nova izlaganja, nove susrete. Da, bit će, zasigurno radim na stripu Danila Vizija, to je mladi scenarista iz Novog Sada. Onda nastavljam sa četvrtkim druženjima, radionicama, izlaganjima u prostoru u kom živim, koje predstavlja i radionicu i mesto kupljenja. I ovo što sam rekao, dve knjige i naravno nastavljam s izložbama. Mada izložbe su više pratići faktor svega što ću raditi kasnije. Sigurno će biti više stripa u buduće. A da li oni koji hoće, mlađi ljudi mislim, koji hoće da nekako uđu u srž ovakvog crtanja, ovakvog stvaralaštva, kad kažem crtanje mislim onom likovnom stvaralaštvu, nemaju problema da te nađu i da nekako da se priključe tvoje radionice? Ne, nikad nije bilo problema, mene je lako naći, a te stvari se dešavaju konstantno. Ja sam zadovoljan zbog toga, pošto samo u protekle dve godine sam upoznao ljude iz Subotice koji su kod mene ili nas radili zajedno sa nama, samom i sa Leonidom, koje nismo zajedno tada. I ja te ljude nikada nisam ni video, ni čuo za njih, ni znao da postoje na bilo koji način, čak ne na društvenim mrežama i ništa, nego se jednostavno pojave. Neki ostaju kratko, ili nije ono što su oni očekivali, a neki upravo zbog toga ostanu, ili nije ono što su očekivali. I ja sam iznenađen, da, može se jako lako doći, bilo preko društvene mreže da me kontaktira ili uživo. Subotica je mali grad, mislim, dovoljno je mali da može da se dođe do onoga koga hoćeš, nije daleko, ne? Ništa nije daleko i kako se zove, to funkcioniše. Evo nas ovdje u Grunfu. Grunf je otvoren za nove vidove stvaralaštva, za, pa evo čak i zidovi su ovdje iscrtani, oslikani, uvijek postoji zid za izložbu, uvijek atmosfera dobra, intimna, ono što si u jednom trenutku napomenuo, bolje biti blisko sa ljudima na promociji nego biti negdje udaljen u nekoj sali, hali, nekom akademizmu. Ja sam dobio komentare neposredno pred ovu promociju, mislim, naš razgovor i sve to, pošto sam izvukao da ne moram sam da pričam. Zašto promovišeš Subotice i to ovde? Mislim, bit će promocija najvjerovatnije i u Željezi za čuda, ali moj odgovor je, prvo, ako imaš neki bolju ponudu, reci mi, ali ja ne znam za bolji prostor, s obzirom da je Grunf, kao i Mladost, uvijek bila, Mladost nije prostor kao Grunf, da se razumemo, ljudi su konektovani i nisu vezani oko svirke, gdje se manje obraća pažnju, recimo, na vizualnu umjetnost. Grunf je dovoljno otvoren, ovaj prostor je dovoljno otvoren i dovoljno to glatko funkcionalno da čak postoji sumljivoć. Da, da. Zahvalit ćemo se Igoru na tom dobrom domaćinskom odnosu i na pozivu da se ovdje družimo i vidimo. Ali na kraju, evo, hvala ti za razgovor, još jednom čestitka, zbilja je, pa jeste velika stvar za Suboticu da se pojavila ovakva publikacija, da kažemo, da se ona može nabaviti, dakle, u samo pivo, tako se zove kafić, on je u, ili pub, već kako to biva, u Petra Drapšina, u Triparnici, dakle, tamo se može naći. Da, može tamo i može preko mene lično, to je to, to su dve opcije za sada. Može da se obrati izdavaču, ako ne nalete u knjižaru to, ali to je za Subotičane malo teže, to će Konzum Republika vratiti iz Novog Sada i dalje. A susreti strip stvaralaca, tamo se, hoće se pojaviti tamo strip? Pa sada je to bilo, promocija je bila na strip weekendu, 16. strip weekendu na Novom Sadu, gdje je bila prva promocija sada. To je bilo pre nešto malo više od oko mjesec dana, tako nešto, krajem pretprošlog mjeseca, znači 28. ili 26. ne, tačno, sad već, i znači bila je promocija tamo. I sad je promovišen tu, bit će vjerojatno, kao sam rekao, 300 čuda, i ne vjerujem da ću ni stići dalje da se bavim s tim, zato što je tiraž skoro već otišao. Mislim, neće ga ni biti. Se štampati dodatni primjer? Pa, ako bi se štampalo, mislim da je ipak bolje, ja sam za više za tu, ne znam, to zavisi od izdavača,
mada sam ja više zabrao da se uradi nešto novo nego da se štampa ono što je bilo. To ime je samog tera da uradim novo, a drugo mislim da je publika koja me prati i podržava zaslužila da dobije još novih svežih produkata. Vidi, ja te jako podržavam i sad, da li ti meni možeš da pokloniš jednu i da mi dedikuješ kad završimo razgovor? Radno ću tome. A dobro, ajde reci mi kako je bilo na promociji u Novom Sadu, bar tvoji, ajde kažem, drugari po peru, po crtežu, kako su oni prihvatili pojavu ovoga dela? Pa bio sam mnogim sjajnim festivalima, sve to, ovaj festival, ovaj stripikin u Novom Sadu je, ne znam koji, na kojoj sam prisustvovao, gde su bili moji radovi. Pa bez neke pretencioznosti i preterivanja, ovo je bio, mislim da nisam doživio toliko uvažavanje, poštovanje kao sada. Znači, nije ovde, nije bilo bitno ni čim se bavim van crtanja, ni kako izgledam ni ostalo. Ja, i tu sam se mnogo naći s ljudima koji su, kako kažem, postavili neki vrh domaćeg stripstva Lavoševa i praktički mi svaka sekunda protekla vredno. Pun sam utisaka, mislim da me niko neće splasti od toga. Tako, to je bila jedan jako dobra motivacija da nadalje bilo što loše da mi se desi, bilo kako promašaj, neko samo sapitanje, da bit će mi neprimetno zbog onoga svega što sam doživio tokom ovog boravka u Novom Sadu i još nekih cirkulacija koje su među vremenom. Za prave kritičare i ljubitelje ovakvog stvaralaštva, zbilja nebitno bilo šta drugo osim dela koje nastane. I na jedno delo odgovara se samo sa drugim delom. I ta dela komuniciraju sve ostalo ipak sporedno. Pa jeste, ja bih više volio da sam isto mnogo koliko sam pričao i uradio. Ali uradio sam dovoljno, a pričao sam priča. Evo, ja ti želim da ovu godinu trijumfalno sa ovom knjigom, nije mala stvar, zbilja velika, ja ti čestitam na tome, da ti poželim dobro zdravlje i da punim plućima nastaviš narednu godinu. Prava reč, hvala ti i hvala svima na podršci i strpljenju. Hvala i tebi. Dakle, bio ovo Damir Pavić, Septik, njegova knjiga Ex in Feris, dakle, proteran je iz pakla, došao je u raj, a vama, poštovani gledalci, da kažem da eto, upoznali ste ga i sa ove strane stvaralačke, crtačke, da vam predložim, imajte na svojim zidovima njegove dela, njegove crteže, nemojte se nipošto svađati, već vodite ljubav. Moje ime je Milan Tasić i do naredne emisije vas pozdravljam. Opušteno.